vam predraže, blagodarveli sreću deli, neku manju, neku veću, novi dan, nova sreća, a naš dragi Brka i dalje je na robiji, i dalje je sužan, i dalje skoro pa da nema šanse da će izaći iz ovih tužnih kazamata. I znaš, nešto mi se čini da je sve manje ljudi briga uopšte za to što on robija, a to mi nekako govori da smo mi svi već odavno ušli u nekakvu apatiju i da se polako mirimo sa sudbinom i da jednoga dana svi ćemo da završimo negde iza nekog grešnika u nekakvim dubinama tamnica i onda nam je tako sudbina, ne znam. Ili smo sami za to krivi, šta ti misliš o tome? Pa mene samo Brka i njegova nesrećna sudbina podsjeti na to ko prati ovu, ja ne pratim previše, pratim dovoljno ovu predizbornu kampanju i ovde je za sada ovako kako bi ti rekao najveći hit u kampanji bio da je predsednik ničim izazvan sam od sebe govori o tome da mu je onaj etnički Albanac sa Kosova nije otac, onaj, kako se zove, po Žlihu, je tako, da što zaboravim iz Brežine. Akrim usliju, da. Da mu on nije otac, nego je njemu otac Anđelko, pa je onda Anđelka doveo na televiziju, pa ga tapše po ramenu i kaže to je moj otac i tako dalje. Ali zanimljivo je da ga niko nije prozvao, on je prozvao sam sebe za to. E, sad mi to pade na pamet zato što je prvi koji je objavio tu vest još pre koliko deseta godina bio Brka u svom tabloidu. On je napravio jedan poduži tekst sa nekim njegovim teorijama kako je sada u stvari ovaj pravi otac, biološki otac predsedniku, u stvari Albanac koji je bio novinar i kolega njegovoj majci kao novinar, kao družili su se, pa je kao iz te veze švajcarske je se rodio Vučić. Što po meni pitanje je ogromno koliko je tačno, bolo je Brka nekad i to da smisli i da napravi, ne mogu da tvrdim, jer sad se javio sad u nekom intervju pa dokazuje da je to nemoguće, ali opet kaže da je tačno da je poznavao majku predsednika i da su se lepo družili kao kolege, ali on kaže otprilike da vreme kad je rođen i kad su se oni družili ne se ne poklapa. Međutim, opet me podsjetim, Brka je u stvari tvorac te cele priče i on je, ali to se sad nešto slabo i pominje, odakle je to nastalo. Međutim, ono što je najviše izazvalo u stvari buru, to je negdje kad je objavljena slika predsjednika u sredini, pa sa leve strane Albanac, sa desne strane tata, i kad vidiš te tri slike, neodoljivo predsjednik liči više na ovog Albanca nego na svog tatu, ali to se dešava možda, ajde, ili to je možda kao Rorschachov test, pa ti misliš da je to tako, ali mnogo, mnogo liči više na ovog Albanca, a ne na tatu, ali dobro, ne, nije sve u izgledu, je li tako, Znaš, generalno, prvo i osnovno, to je malo degutantna tema, već je obrađena 1000 puta. Mislim, vidi, šta bi nam u životu promenilo činjenice da mi znamo da, kako on kaže, bata nije njegov tata ili da je ovaj drugi njegov tata? Mislim, šta menja celu stvar? Nije, nije, to je veštački napravljeno da, ne, to je tačno veštački napravljeno da se pravi buka ni od čega, što je, da je ova vlast po tome uopšte poznata, nego ne bi o tome ni pričao, nego me podsjeti ti na Brku, pa da, evo kažem ti, Brka u svojoj bogatoj karijeri dugogodišnjoj je bio između ostalog zaslužan i za tu priču, ali nije mu to jedino, mnoge on afere otkrio, mnoge stvari uradio, koga je pratio, ja sam ga pratio vremenom i samo, ajde sad molim te, nismo to mislili, ali pošto su svi zaboravili na Brku, ja da ga pohvalim za jednu stvar, da podsjetim jednu stvar, u davna, davna vremena, kad je, on je bio izuzetno protiv ovoga Borisa Tadića, apsolutno isto koliko je sad protiv Vučića. Protiv Tadića je pisao najgore moguće tekstove i pljuvo ga izuzetno. I onda kad je Tadić, meni je to vrlo zanimljivo, mislim da je tu najblistaviji deo, kako bi ti rekao, Brkine karijere, da je on napisao jedan tekst
pred izbore kad je Tadić išao protiv Nikolića i kad je Tadić bio čak i neki favorit. I onda je Brka napisao tekst u kome je rekao da je Tadić iskorišćen od Zapada koliko je mogao i koliko je trebao, on je taj posao za Zapad uradio i sad im više ne treba i sad će da ga puste niz vodu kao u klozetskoj šolji da ode i stavit će nekog drugog. To je Brka napisao u svom tabloidu i to kad je on napisao, to je delovalo, da ti kažem, kao jedno lupetanje, među nama budi rečeno, zato što je u to vreme ovaj Tadić bio dosta jak i tako dalje. I to je izgledalo kao jedno lupetanje Brkino i Brka je tu napisao jedan duži tekst gde je u detalje objasnio kako će ovi sa Zapada svog, kako bih ti rekao, svog čoveka Tadića da jednostavno otkače. I što je najzanimljivije, to se i desilo. Tako da je Brka verovatno nekad u svojoj karijeri i omašivo i nije davo dobre prognoze što se dešava ako si novinar, a ako tu takve prognoze praviš, ali ovo za Tadića je bio potrefio onako i to jedan od reči. Eto da se setimo najbliskavijih momenta Brke koji sada... Ali je sve kao neka karikatura. Kad sam već kod karikature, ti si zapazio jednu tebi zanimljivu. Ne, ja mislim da je to izuzetno zanimljiva karikatura, ali sad ću tebe da, pošto ti karikatura nisi vidio, sad ću da ti postavim jedno pitanje na koje ti sigurno nećeš da odgovoriš tačno. Znači, karikatura, sad ću da iskoristim neku sposobnost moju da prepričam kako izgleda karikatura. Znači, karikatura je napravio Dušan Petričić, objavljena je sad u zadnjem broju Nina. Znači, imaj na umu da je objavljena baš, ajde, u jeku izborne kampanje. I karikatura je nacrtana u onom njegovom čuvenom stilu, čak onako smešno, napravite likove, pa deluje i smešno. Znači, u centru karikature je raka u kojoj je sanduk, a sanduk je Srbija. Znači, Srbija je u tu se je kao u vrtmačkom sanduku, a okolo je zemlja. I sad okolo su ljudi koji trpaju zemlju na taj sanduk. A sa strane, njih četvorica gledaju i podižu prst uspravno. Kao, znaš, u redu je, to je Amerika, Amerikanac, Rus, Kinez i Evropljanin. Znaš, tako su ih napravili i oni sva četvorica kao pokazuju prstom uspravno kao u redu, ali oni su sa strane. E sad, pazi sad ovo. Sad ću da ti kažem koje ličnosti ovaj nacrto da ubacuju lopatom zemlju na sanduk. To su političari, kako ti rekao, znači s jedne strane su Vučić, Brnabićka i Siniša Mali, pa onda na vrhu je tamo, nije ni važno, znači kad ideš oko rake, onda ide Mitrović iz Pinka, pa ide onaj Vučićević iz Informera, pa ide Marić iz Ćirilice. Ali je zanimljivo da je napravio, da na primer Vučić ima lopatu pa baca, dok Marić, na primer i Vučićević, oni su dupetom okrenuti prema grobu i čuče kao da vrše nuždu, i onda kao rukama između nogu bacaju ko zec, na primjer kad kopa, bacaju tu zemlju nazad. Znači, veoma je evidentno da su oni napravljeni tako kao da vrše nuždu na taj korčeg. E sad sam ti nabrao da ponovim, znači, molim te kratko, znači, Siniša Mali, Ana Brnabić i Vučić i onda Mitrović, Vučićević i Marić. I još jedan lik je tu koji baca, još jedan je po meni ubedljivo najzanimljiviji za tu karikaturu, to je još jedan tu koji lopatom stavlja na grob Srbije zemlju. Ko je taj? Ajde, imaš samo jednom da pogađaš, da ne oduzima u vreme, jel nešto da pogađaš? Pa, može li neka pomoć? Nema pomoći, ajde, brzo pogađaj, pa ću da ti kažem, ne bi pogodio nikad. Čekaj, pitanje je da li je neko, samo mi reci, je li neko iz opozicije?
Ne, van politička ličnost. Van politička ličnost, majko mu. Pa, ne znam da ti kažem, onda jedini ko može da bude tu ti je Perić. Jebote, svaka ti čast je. Prle Perić je tu. I Prle Perić, da kažem, ko ne zna, patrijar Porfirije je tu, ovaj je nacrto sve u onom vladičanskom odori i on sa lopatom zatrpava sa svim ostalima zajedno. I to je meni, da ti ja kažem, šok veliki, jer sam baš ja taj koji prati crkvu, malo nekad davim sa tom temom, pošto nismo davno, ovdje je to meni jako zanimljivo. I zašto mi je zanimljivo? Pazi, da nema Perića, da nema Porfirija, ova bi karikatura po mene kao i mnoge onako malo smešno i u redu je. Međutim, to što je dodat Porfirije i to na jako vidljivo mene, jako se dobro vidi, nije onako da je negdje u nekom čošku. I sada, ja eto preporučujem ko hoće da pogleda, lako možda se nađe na internetu ta karikatura. E sad, što bi rekli kod mene u Australiji, sad imamo pitanje od milion dolara, a ja bih rekao svoje mišljenje, pa ti reci svoje, a to je zašto je Dušan Petrović, naš čuveni, jel tako, karikaturista, stavio Porfirija na ovu karikaturu. Tu po meni postoje dva... Ma nema tu mnogo, kako se zove, mudrovanja. Sad ti praviš neku famu gde fame nema. Pa znači, svugdje ti se drugosrbijaština ti se mora da dokači taj, kako da kažem, nacionalni korpus, mora dokači crkvu. Znači imaš to kao, ovi su recimo nacionalisti i šovinisti, naspram ovih divnih, razumeš, evropejaca, i obavezno tu im pomaže, kako se zove, to ono, mračnim popovi se, ne znam, bradama, vampirskim kočevima i tako, u tom fazonu. Mislim, ne znam šta ti je tu kao epohalno, šta ti se da otkrio tu epohalno, mislim. Pa nije, znam šta, ipak ja sam iznenađen da se, jel pazi, opet vidim tebi je sve jedno, ali gledaj, ovaj je namerno napravio, ako Porfirija ne računaš, pazi, ako Porfirija ne računaš, ovi ostali, oni su po meni, kad ovako gledaš, baš ono dno dna ovog društva, dno dna, najveći kriminalci, Vučić, Mali i Lezbejka, i s druge strane, stvarno najveće moralne nakaze ovde od ovih urednika ovih poltronskih medija. I on je tu najveći šljam koji postoji stavio oko te rake. E sada toj ekipi stvarno nikako, bez obzira, mislim, ja sam tu jako kritičan prema Periću i onome što on radi i kako radi, i smatram da radi sve naopako od kad je postao patrijarh, ali ovako njegovo svrstavanje među ovu ekipu je po meni ovako baš neukusno, kako bi ti rekao, bez obzira koliko ja Porfirija tu ne volim. Ali ovo je jako neukusno i ovo je po meni, ja sam teo da ti kažem, a ti me preseče. Znači ovdje imaš dve teorije. Jedna je teorija da je Porfirije, razumeš, gladi, ide uz dlaku sa ovim Vučićem, stalno se s njim viđa, hvale ga ove vladike pomalo i znači to pokazuje da ova crkva pomaže režim. I onda ako je to razlog da ga je stavio, to ajde. Međutim, ja mislim da je mnogo, da je drugi razlog jači, što ti kažeš, da se ovdje svaka situacija koristi da bi se crkva izblamirala kako god može. Nažalost, u ovoj današnjoj situaciji crkva za to daje i povoda, ako ćemo tačno, ali opet po meni mi Srbi trebamo da zadržimo bar taj nivo dostojanstva da ovu našu crkvu baš toliko ne blamiramo i ne kazujemo je tako. A ne možemo mi da blamiramo, čekaj, prvo i osnovno brkaš malo crkvu i brkaš sveštenstvo. Crkva je jedno i crkva je Hristova, tu nema priče, a misli sveštenstvo, oni su... Da, crkva, dobro. Misli su oni u crkvi, oni rade po svojoj savesti kao i svi ostali službenici, je sad. Vidi, ma ovde je prosto, bre, ti kažeš, ne može, ne znam, ono da se ne dira, pa čekaj malo, dok tebi sedi jedan padobranac,
Razumeš, dok tebi sjedi jedan biskup Grgori, on je fajzerovski, onda ovaj, kako se zove, Božarevački, ovaj, Ignatije i ne znam svi ostali, šta se ti kao meni pričaš o tome da eto, Bože moj, on ga napada nepravedno. Pa da, mislim, oni toliko daju tog materijala za napad i toliko su prokuženi, razumeš, da tu više nema, kako bi ti rekao, nema, ne, mislim, uz najbolju volju možeš samo da ih ignorišeš to ako ne želiš da pričaš o tome, ali nekako da braniš sve te ljude na tim mestima, teško to ide, znaš. Tako da, ne znam, ali vidi, nije, zašto je on na slici? Kako ti ne razumeš? Evo ja gledam, nisam teo, ali evo, nećemo nikako moći da izbjegnemo te temu izbora, do izbora, valjda, jer to je glavna igranka danas u Srbiji, a ne to što nam je sve živo poskupilo i što jednostavno štrajkovi su polako počinju ono i da na sve strane nezadovoljstvo kulja. Ovaj, ja sam ti rekao u prošloj, sad će da bude, sad ovi izbori idu tako, imaš s jedne strane drugu srbijanštinu, to je apsolutno liberalni korpus, ovi su liberalni isto, SNS je liberalni, oni nisu ni ovaj konzervativni, nisu ni takozvana desnica, to je mislim taj, u tom lažnom prikazu. Znači sad ti jednostavno oni stavljaju, bukvalno se tako pravi, to se namerno radi, to je ono što je stalno govorim da je problem sistem, nije problem titular koji se on slučajno zove Aleksandar Vučić. Čovjek je nebitan, mislim da nije on bio neko drugi, potpuno ne važan list. Nego jednostavno tako je napravljeno, ti sad imaš dve struje, znači imaš jednu koje su podjednako loše jedna i druga, ne znaš koja je gora, mrtva trka, ovi su šatro malo finiji zato su uglađeniji, razumeš, a ovi su odvratni zato što su nepismeni i samim tim su opasni, zato što su takvi, a daš im moć, a ni ovi nisu puno pismeni sa druge strane, da se ne lažemo, samo što imaju titule, malo su uglađeniji. Znači, sad imaš jednostavno, sve se radi ka tome da bude, znači, druga srbijaština i takozvana ova nacionalna Srbija. Pazi, pritom, ovi nisu nebre od nacionalne Srbije, imaju neke naznake, onako, ne znam, eto, pomaka u nekim stvarima, tu da pohvalimo, znači, odnos prema agresiji 99. Koliko toliko se brinu o tim ljudima koji se borili ratovima i tako dalje, odaju Basediru spomenice, odaju se neka poštovanja, eto, to je nešto što do tada nije bilo, a ovo ostalo, ja ne bi mogu ništa da kažem da je tu, kako da kažem, da rade nešto nacionalno, znaš, ali ti moraš da napraviš, to jeste, jer kako ćeš te ljudi da terati na izbori, prosto što sam pričao, ne postoji normalan čovjek ovde, znači koji ne dobija ništa od ili od vlasti ili od opozicije, koji žele da izađe na izbore i da, jer shvata da ima za koga da glasa. A nemaš za koga da glasaš. Mislim, objektivno ti nemaš za koga da glasaš. Ako ti nisi za ovo što se sada događa i ne želiš ovako da se nastavi, ti bukvalno nemaš alternativu. Znači, ili ćeš da glasaš za ove, da ostane ovako kako se zove, kako jeste, ili ćeš da glasaš za ove druge koji će ti neke stvari verovatno da ubrzaju, koji će da, znaš, glume neko ludilo, znaš, da ti pune uši s Evropskom unijom, mi to moramo, mi smo Evropa, mi smo svet, range, frange. Šta, treba neko da dođe da mi kaže da sam svet. Mislim, živim u zemlji koja postoji 7000 godina. Potomak sam jedan od najnaprednijih evropskih civilizacija iz koje proističe cela evropska civilizacija, kao što je Vinčanska, gde 2000 godina nije bilo ratova. I sad, kako se zove, treba meni da dođe neki, razumeš, tamo šmokljiv iz Brisela ili ne znam odakle, koji je do prekjuče, razumeš, ono, jeo one nesetnike iz Konga ili šta je već radio, razumeš, ono, dokoliko do pre 50 godina držali ljude u zoološkim vrtovima, ubijaju, ne znam, ono, žirafe, vode decu da gledaju kako kolju tamo, i tako dalje, i tako dalje, znači, ono, pobiše pola planete, razumeš, ono, sekne im ruke, noge, ako su uzeli kašiku neke hrane, i sad će on dođe na meni da priča kako, znaš, ono, ti si svet, mi treba tek da postanemo svet, alo, majstore, mislim, pali. Tako da, to su sad neke stvari koje bez veze, zato je ta priča i zato to ide kao, znaš, ti stavljaš odmah, eto, Bože moj, Vučić uz crkvu, znaš, kao crkva je, odnosno, uz patrijarh ili patrijarh iz Vučića, to je ta priča, oni su, znaš, ono, čuvaju slave, ne znam, razumeš, ono, eto. Mislim, vidi, ti si zaboravio da je patrijarh doprineo da bude one čuvene gej parade od prošle godine, zajedno s onim nesretnim aktivistima koji su se šatrom borili protiv toga i tako dalje, i tako dalje. Ja vam koristio, razumeš, u manipulaciji tim ljudima. Znači, ne, toliko je to sve, toliko je sve to pomešano, toliko je sve to glupa igranka, znaš, ono, to je, da je meni, zato sam ti ja rekao x puta, meni je ovo smrtno dosadno, znaš, mislim, već je viđeno, već je 100 puta viđeno, isto je matrica, isto je sve,
isti je sistem, niko se ne bori protiv sistema, znaš, svi hoće se bori protiv titulara. Razumeš, i onda je to smešno, i bukvalno ti nemaš alternativu, to je problem cijele priče. Znaš, ja slušam sad ove koji pozivaju na izbore, izađite, izađite, pa dobro, super, evo izađem, i glasam za koga, šta? Ko je u pitanju, znaš, ono, slušaj Ivanović i kaže, imate sve i teoretične zavere, ono, mislim, šta? Ne razumem, ono, imaš, izbaciš, ne znam, ono, 80% koji kakvih ludaka, ovo, egomanijaka, razumeš, likova za koje niko živi ne zna, razumeš, i sad ono, bez ikakvog, kako da kažem, pa, ovo, i sad ćeš ti nešto kao da glase za njih. Pazi, ovaj izvlači, zato i to smo isto pričali ranije, zato bre su i doveli Šešelja, ne znam, Čedu, Tomu, razumeš, da bi se narod zabavio s tim. Pa čoveče, bre, idi u mesaru, bre, idi na pijacu, to su izbori. Koliko će ti struja sad kad postari počane, koliko će nam doći struja infostan? To mene brine, bre, razumeš, ko će gore da se mlati na vrhu, šta će da radi, šta će da... Ma boli me, bre, baš u. Ma baš više me to ne zanima, uopšte. Jer ovo je sad, pazi, nama je u životno ugrožena egzistencija, mislim. Kakvi, bre, izbori, kakav Perić, čoveče, gledaš šta radi, bre, s ovim nesitnim paurima. Ljudi, bre, ovo nema smisla, bre, vidi, mi pričali smo o tome, bre, idite u mesere, gledajte šta imate od mesa, da se kupi, koje su cene, koliko je sve to nenormalno, kakvi su proizvodi, koliko svi ti proizvodi koje ovde prodaju uopšte su prirodno prađeni. Od svih tih mogućih prerađevina, bre, pa ti sad više malte ne, nemaš da kupiš negde slaninu koja nema barem 20% vode u sebi, kad kupiš ono pančetu i ona više nije onako suva. Da ne idemo dalje, vidi ovo ulje što je, ne znam, pojeftinilo, pa gledaj samo ulja, kakve su boje ta ulja. To liči, evo, tu, ja znam da su naši, ono, pošto statistika na YouTube postoji, znači struktura gledalja, ja znam da su naši gledalci naše godište, najviše nas sluša naše godište. Sjetite se, bre, kako je ulje gledalo pre 30 godina. Koje boje to bilo, kako je bila konzistencija. A vidi sad. I sad ti meni, razumeš, znači svakodnevno to trošiš svakodnevno, i sad ćeš ti meni da pričaš kako se zove, da li je, ne znam, ovaj, da li je bitno da je neki, da li je Orlić ili Grbović, koja je bolja opcija? Ma sve mi je jedno. Vidi, sve mi je jedno. Kad si kupio hleb, otišao i kupio hleb i ostavio ga ti stoji, ne znam, ono, danas i da ga jedeš sutra, možda ti još ekstres. I sve ostalo, da ne nabrajemo. Ja, evo ćeš, piješ kafu, da duše ti ne piješ. Evo, niko je pio, ja pijem, ja baš volim kafu. Evo, čoveče, više nemaš, ti nemaš da kupiš kvalitetnu kafu. Osim u nekim malim, ovaj, kako da kažem, ovim radnjama koji su isključivo za kafu i tako dalje, naravno i cene su mnogo veće. Ono nekad je bilo kao, te ne znam, cete, grante, sve đubre. Znači, sve je đubre. Znači, cijela kafa koju sam godinama pio, jako je ona spada u domen loše kafa i recimo, volao sam Jakob, to nije što ne liče. Znači, sad više to je, znači, ni kafu nam više ne daju kako treba, sve više se dodaje, znači, onog nauta, dodaje se, ne znam, soje koje čega se prži, kakvih dodataka, i jako su doneli zakon da mora da piše da je pravljeno od kafe ili da je pravljena kao mešina sa dodatkom toga. To niko ne poštuje. I sad ti meni, znači, eto, najbanalnija stvar, svi manje više, većina ljudi pika, znači, ti sad meni razumeš, pričaš o tome, ona struje preko kafe, ti meni pričaš kako zove, ko će da li je bitno koga ćemo da izaberemo, pa potpuno mi je nevažno, totalno mi je nevažno. A da ne idemo dalje, ne znam, ono, gorivo najskuplje u regionu, najlošije, najskuplje, razumeš, delovi su nam onako, gledaš za kola. Ako gledaš bilo šta, znači, on je Amerikanac, kruži ona priča kao šta je skuplje, a šta je jeftinije u Americi. Pa kao samo kod vas su samo skuplje tipa, ne znam, ono, hleb, šta je rekao je jeftiniji ovde, hleb i ne znam šta. Govorimo 4 puta jeftinije tamo. I naravno kvalitetnije. O čemu mi pričamo, bre, čoveče? Kvadrat u Beogradu 3000 evra. Ko kupuje, bre, kvadrat stana za 3000 evra u Beogradu? Ko, bre, to kupuje? Ko može da priušti sebi, razumeš, da plati, razumeš, ako je prosečna plata nekih 40 do 60.000, ko može bre da plaće, razumeš, stan od, recimo kupiš neki stančić od 50 kvadrata, to ti je koliko, to je 150.000 evra, ko bre to može da plati? To je bre život, to su životne stvari. Dece nam izlaze iz škole polupismena, razumeš, mi se bavimo da će, razumeš, šta radi Šeše, šta je rekao Toma, šta je rekao Mona, šta je rekao Mesimali, koga briga bre? Koga briga? Njih mi ne postavljamo. Postavlja ih neko sa strane, upravo to kao što si rekao, kao što je Pešićka presudila Tadiću na onim izborima kada je smenjen sa Tomom.
Tako će doći opet neki vaj da kaže vidi ovaj izgubio, ajmo dalje. On pravi bre, on pravi, namerno se pravi ta frka da je on sad u frci, da ovo, da ono, da bi zabašurio svati nezadovoljstvo. Znači ljudi, ja tu stalno govorim, poljoprivreda je najvažniji izvozni proizvod ove zemlje bila od pamtiveka. Mi ne možemo da živimo bez svoje poljoprivrede. Ništa nama ne vredi što vozimo, ne znam, imaš prodavnicu Rolls Royce ili ne znam Bentleya u Beogradu, to meni ništa ne znači. Niti tebi, niti prosječno našem slušalcu, niti bilo kom. Ali mi nemamo domaćih proizvoda. Naša poljoprivreda izumire. Uvozit ćemo hranu i već je sada većim delom uvozimo. I to je veliki problem. I to je nama najveći problem. Mjesto da se borimo, da bilo ko od njih dođe i kaže mi ćemo dati subvencije ne za uš šraftiger privredu, nego hajde da dajemo 10.000 po radnom mestu u domaćoj poljoprivredi. Ne, mi prodajemo naše gazdinstvo nekakvim Arapima, onoj, odakle sve dolaze, ne znam, iz Hvanahvata, Lesota i koje kude, razumeš, da nisu videli zemlju ni u Saksiji. I sad će onaj Arapin koji ceo život gleda u, razumeš, pesak, sad će on da se bavi PKB-om ili gore, ne znam, zemljom u Bačkoj i ovaj, Banatu i tako dalje i tako dalje. A za to vreme će naši poljoprivrednici da skapavaju. A mi ćemo da plaćamo, država će da daje 40.000 evra nekom hoštapleru koji je došao, razumeš, iz ko zna odakle, otvorio neku, iz tako isto neke sirotinje, ovaj, rasturio fabriku, ovde je napravio za 15 dana i kad ovde pokupi pare isto to uradi, rašafi fabriku i ode dalje neku drugu sirotinu da pljačka. Izrađuje milion. A mi se zadužujemo svaki dan, jedemo krš, razumeš, robu, komunalnosti sve skuplje i skuplje, na što vreo liče. I sad ti meni pričaš o tome, ne znam ono, koga su oni stavili, a pohači apokalipse, ne znam, možeš misliti, udarili na patrijarha. Ma mislim, čoveče, bre, ne znam. Izvini, molim da sada ajde da malo promenimo temu, da bude zanimljivije, da kažem... Ma nemoj da bi na temu, ti si počeo ovu temu, daj mi komentar na sve ovo, da li je važno glasati za vlast ili protiv vlasti ili sve treba zajedno, bre, ovaj, i šutirati, razumeš, izabrati neke nove normalne ljude. Pa ja ne bih te o tome, da, što ti kažeš, imamo još mnogo ovih izbora, ja sam jedan od ljudi i ovaj, mnogi napadaju ove kao što sam ja, a to je, ja nikada nisam glasao u svom životu u Srbiji, apsolutno nikada nisam otišao da glasam. Ja sam čovjek koji se slaže sa mnogim misliocima i čam antičkim filozofima da je demokratija jedan nakaradan sistem ovaj, i daleko od najboljeg ko što se priča, ne, to je sistem koji ne valja. Ali eto, mi smo prisiljeni da u takvom sistemu živimo i ako čitaš knjige, baš neki ruski autor dao mi je neku knjigu, jednu debelu, ne mogu se sjetiti kako se zove, koji govori o tim, o demokratiji i uopšte političkim sistemima, i meni je neka ovaj blaga diktatura mnogo bolje rešenje nego ova demokratija koju imamo, ali diktatura da bude neka diktatura nekih stručnjaka i neke elite, ali elite u smislu obrazovanih ljudi, a ne ove demokratija koja po meni ovaj je jedna prevara nad prevarom. Ja isto ovo glasanje svako smatram za jednu veliku prevaru i jedan veliki cirkus u kome ja neću da učestvujem. Ali opet ne smatram da je dobro da ja to sada nešto propagiram. To ti je kao čovjek koji puši, razumeš? On nikad neće sada deci da kaže ajde pušite i vi, razumeš? Jer zna valjda da to ne valja, ali on to nastavlja da radi. E, po istom principu ja sam takav koji je, kako bi rekao, skeptik veliki da moj glas nešto znači, da ja trebam da glasam i bez mene će da bude isto ovaj sve, i zato na te izbore ne izlazim. Ali to ne bi propagirao kao onaj što ne propagira ovaj pušenje, zato što smatram da je ipak loše. Ne, ajde, naravno, ovo je, da, razumeš što hoćeš da kažeš, ispada sam ja protiv. Ne, ja sam samo iznio svoj stav da ja apsolutno, ko smatra da treba i smatram da treba, ovo su trenutno pravila igre i treba igrati okolo tih pravila.
će van toga revolucija, ali ovaj, ja samo sam rekao moj neki stav da ja prosto smatram da se borim protiv sistema, a ne protiv pojedinca i to je sva mudrost poteknut time što si ti rekao, eto Bože moj što su stavili patrijarha, zato što je problem u sistemu koji ti nudi dve strane koje su potpuno jedne i to je jedna ista medalja. I jednostavno, znaš, ja hoću da promenim medalju, neću da menjam stranu, meni je potpuno svejedno da li je, razumeš, jer koliko god da su mi odvratni ovi koji su danas u vlasti, ništa manje mi nisu odvratni ovi koji su, recimo, oni su sad potpisnici nekog sporazuma, većina njih, znači ono, ja s tim ljudima ne bi čašu vode popio. Kao što ne bi ni sa ovim trenutno na vlasti. Znači, prosto, meni je to neverovatno, neću da nabrijam sve te likove, ali to je ona najgora kvazi elita, najgora drugosrbijanština, znači, znaš, ništa, znači, ali opet kažem, slažem se s tom, možda meni neko promako, možda zaista postoji neko i to ljudi prate, možda neko postoji, ja verujem da negde postoji neko ko je dobar i za koga treba glasiti i koga treba podržavati, ali eto, kažem, ja lično ne vidim, znači, ja slažem se s tom. Ne, ja bi da ovo začrnim još gore, meni je tu ovako tipičan primer, kad sam ja dolazio jednom iz Australije, kratko sretnem tu komšiju iz grade koji je radio u opštini, Vračar preko puta mene i bio je zaposlen u to vreme kao čovek koji radi na fotokopir mašini. I on je dole u prizemlju kad neko nešto treba, on je radio, znači službenik opštine, ajde kako bi ga nazvao, radnik na fotokopir mašini. I sad kad pogledaš u toj opštini Vračar koji ima 11 pratova, najverovatnije da je taj fotokopir uz onog vratara koji otvara vrata ispred najniži službenik koji postoji. I tad su bili neki izbori, da li Sloba ili, na primjer, Demokrate u to vreme, i on meni sav u frci kaže, ja ne znam šta će da bude na ovim izborima, znaš, visi mi posao. Ja kažem, pa kako ti visi posao? Pa kaže, ako ovi dođu drugi koji sad nisu na vlasti, onda će onda da izgubim posao, jer će da dođe drugi da radi na fotokopir mašini. I sad ti vidi, ima neke logike ako dođe vlast da promeni onog predsjednika opštine i ne znam koga u vrhu, ali ovi menjaju apsolutno sve da bi zadovoljili apetite svojih kadrova koji su tu na čekanju. I to će sad mi svi ovde kažu, evo ti i ja, da je jedna od najgorih stvari, dakle ne kažem najgore, ali naročito ovi ljudi koji dođu iz dijaspore, to sam primetio. Pa kad ih pitaju šta je ovde najgore, oni svi kažu najgore je ta kadrovska politika ovde, gde nesposobni ljudi dolaze na pozicije koje su jako značajne i to samo po zaslugama lepljenja plakata ili vikanja uvlačenje u dupe ovima iz stranke koja je na vlasti, bilo koja da je na vlasti. I ti taj sistem imaš i ovi koji dođu sa zapada, da to ne postoji, to njima bode oči. Bode oči. I onda najveća je zamerka u stvari daj ljudi dokle ćemo da, vidiš ti šta se dešava. Dešava se, na primjer, da u vodovodu uzmeš, na primjer, imaš neku ekipu koja dobro radi, dođe SNS, zaposli svoju ekipu u vodovodu gde niko ne zna da radi praktične poslove i zato pucaju cevi na sve strane, izliva se, nemaju vode pola Beograda. To je, kažem ti, jedan mali primer gde ti kad staviš jednu nesposobnu ekipu u neku instituciju, to se sve urušava. I ti si imao prilike i pričao si mi te tužne priče kad ideš u administraciju nešto da tražiš, kad vidiš koliko su oni izgubljeni. E vidiš u ovoj kampanji što ti kažeš, niko se ne bori da to prestane. Niko se ne bori da prestane. Znači, kogod pobedi, to će da se nastavi. Ako dođu ovi drugi, oni će da smene ove koje su bili do sada, ali opet će da stave ove svoje kadrove koji su im bili po strankama i tako dalje. Znači, krećili smo za džaba. Znači, što ti kažeš, mi bi trebali da menjamo taj sistem, ali promena sistema se ne isplati ovima koji su u strankama. Svako koji je ovde predao listu dobije 200.000 evra od države. Ako si predao listu, znači to je jedna korupcija opšta među strankama. Kogod uđe u parlament, oni se ogrebu debelo za ta mesta u koje imaju i niko to neće da meni.
To niko neće da menja, da svaka partija, da sada koja god stranka da pobedi, koja god da pobedi, ona će da stavi direktore u grobljima Beograda ili će da stavi direktora u gradsko osvetljenje, a gradsko osvetljenje, eto ti iz Leskovca, zamisli iz Leskovca, grada Leskovca, gradsko osvetljenje je platilo ove godine firmi, ne znam kojoj, 3 miliona evra za osvetljenje novogodišnje u Leskovcu. Pazi, 3 miliona evra neko osvetljenje, ko će da ga i pogleda i vidi, pitanje je veliko u vremenima kad, koja jesu i kakva jesu. I to pokazuje ovo što ti kažeš, ja se tu bar slažem s tobom u potpunosti, da je ovde problem na nijedna stranka neće da menja sistem koji je truo, nego hoće da menja kadrove i da nastavi da jaše na istom sistemu. Tako i ja gledam kod ti, ako je to tako, ne daj Bože. No, ajde sada, daj uveseli kad ti htio da... nisam teo da uveselim, nego da ti kažem nešto da ćeš ti da se buniš, ali ajde ja da ti isprovociram. Znači, kad sam ja bio u srednjoj školi, a to je bilo pre 40 godina, onda pamtim da je drug Tito koji je tad bio na vlasti, jednom u 4-5 godina organizovao velike vojne parade. I ko ne zna i ko ne pamti od mlađih, znači vojna parada je kretala u Beogradu negde od Cvetka, od Ozgo, i onda se spuštala do Narodne skupštine, gde je drug Tito u maršalskoj uniformi svojim belim, u belim rukavicama mahu ovima koji prolaze. E sad u toj, i taj vojno parade mora se priznati kakav god, da je taj režim, kao i sada, na primjer, ovi u Južnoj Koreji, da su oni to izuzetno dobro pravili i naročito su impresivni bili ovi što su marširali, na primjer, to neke jedinice pitomaca ili ne znam koga, i onda oni idu i kad oni ne marširaju tamo kroz bulevar, tačno se zna jedna linija gde počnu da marširaju ispred maršala i marširaju, Boga mi, jedno, onim strojevim korakom jedno možda 300 metara. I impresivno je bilo videti, pazi, sve oficiri ili vojnici onako sređeni, utegnuti i marširaju onako ko roboti. Pazi, ko roboti, i taj maršalski korak u to vreme je bio čak i poznat, i čak negdje kad je bila neka velika parada u Francuskoj, bili su pohvaljeni tadašnji naši vojnici koji su učestvovali kao najbolji u tom strojevom koraku. Ja se dobro sećam kad sam došao onda, mi gledamo na televiziji sve tu paradu, pa dođemo u gimnaziji da komentarišemo, i meni kaže jedna prijateljica da je ona čula, a naravno smešno je, mislim, budalaština, ali nema veze, da se ovima koji marširaju, da im oni ušiju ramena, da im ušiju ramena da bi tako išlo. To nije bilo tako, jer, pazi, pošto sam ja bio u vojsci, znam u čemu je tu tajna. Tajna je u tome da si ti koji su marširali, oni su zadnja 3 meseca svaki dan to vežbali na nekoj pisti tamo u nekoj kasarni i za 3 meseca ga ipak izvežbali do usavršavanja. E, zašto ti to sad pričam? Ja ti pričam zato što sam ja pre jednu nedelju dana, kad je bio onaj dan primirja, kako su ga nazvali, koji je ranije bio dan pobede u Prvom svetskom ratu, a sad su smislili da je dan primirja, i za taj dan, meni se slučajno potrefi za taj dan primirja da sam išao na Novo groblje. I kad prolazim pored Novog groblja ulicom koja se zove Svetog Nikole, znači ja idem ulicom i meni u susret ide četa vojnika naših srpskih, koji su pre toga najverovatnije bili tamo na groblju, ne najverovatnije, nego sigurno su bili na groblju svil da odaju počas nekima ili ne znam šta. Ali uglavnom, meni je sada prvi put bila prilika od kad sam pre 3 godine došao u Srbiju da vidim vojsku. Ja to nikad nisam vidio. Vidim nekad na Terazijama ili negde da prođe jedan vojnik, ali da vidim ovako grupu vojnika, to nisam imao priliku uživo. I sada oni idu, znači, ulicom od Ozgo, ja idem u suprotnom pravcu i ide četa otprilike ili grupa, zavisi kako ih gleda, jedno 30-ak njih ide, onako 2 po 2 idu u uniformama. I sad ja onako njih pažljivo gledam, znači ovu današnju vojsku Srbije, i to je tužno, jadno,
bedno, ne daj Bože. Ne daj Bože. A kad ih uporediš sa onim Titovim koji su marširali po dupe i oko, ovih dvadesetak, prvo jedno 5-6 onako imaju stomake malo veće, kako bi ti rekao, izgledaju ko polupenzioneri, među njima su bile i dve, kako se to kaže, ženski rod od vojnike, koje su bile onako poprilično našminkane i sređene u toj grupi, a među ovima, pazi, jedan visok, jedan mali, jedan mršav, jedan debeo, oni su kao Monty Python grupa izgledali. I onda, ja ne znam da li je... Dobro da nisu bili oni našminkani. Sve ostalo pije vodu, razumeš? Ej, ajde pije vodu, ali ja sad ne znam, za šta ozbiljno ti kažem. Ja ne znam kako je stanje u ovoj srpskoj vojsci. Jer jedno sam slušao neku emisiju gde se uživo javio na ovom, na nekom od podcasta ovih na YouTube-u, neki vojnik koji je negde tamo i u Nišu živi, znači po profesiji vojnik, i on se javio i napljuvo tako situaciju u vojsci da ne veruješ. E sada, da li je taj možda podmetnuti američki špijun koji truje o javnost sa tim vestima da nam je vojska pred raspadom? Da li ova grupa možda, eto, nisu mogle da nađu bolje, znaš kako je, ovi su drugi na drugim zadacima, pa su ove skupili da idu na groblje, ali opet, čoveče moji, pa oni su trebali da imaju bar jednu jedinicu u toj vojsci, ne znam koliko vojske imamo, jer trebalo je da se napravi neka garda, kako bi rekao, koji će da budu, ne da se sada pucaju, nego da budu za izložbu, kako bi ti rekao, da se onako utegnu i da ih vežbaju kad su neke prostale ili negde, kad su neke sahrane državne, da ta ekipa dođe i da deluje reprezentativno kao što je u svim zemljama sveta tako. Znači sve zemlje sveta, da li je to Rusija ili Moldavija ili Engleska ili Španija, oni imaju tu ekipu elitnih koji su samo sređeni, kako bi rekao, ko manekeni da se pojave i da daju taj utisak da je tu vojska vrhunska. Mi to nismo ni to uspeli da uradimo. Ja ti kažem, meni je tužno bilo, tužno mi je bilo i baš sam stao, nisam teo da hodam, nego sam onako stao i gledao i snimao, onako što bi se reklo, od početka do početka tu grupu ljudi obučenu u uniforme. To je tužno, tužno, tužno. E sad ne znam da li je to pokazatelj gdje nam je otišla zemlja, jer kao što ti kažeš, ti primećuješ, pošto su ti deca u školi, gdje nam je otišlo obrazovanje. Ovi ljudi koji idu češće, ne daj Bože, u bolnice ili tako dalje, oni sada vide gdje nam je otišlo zdravstvo. Ja sam pre 3 dana otišao u policijsku stanicu u ulici Božidar Adžije na Vračaru. To je policijska stanica Vračarska. Išao sam tamo da sačekam da uzmem ličnu kartu. Taj hodnik i ta vrata gde ti čekaš ličnu kartu, to je slika kao iz italijanskih socijalnih filmova. Ljušte se, oni zidovi se ljušte, ona vrata su izgrebana kuda imaju 300 godina, na onom podu se pločice neke koje su od plastike odlepljuju, ima neka klupa razvrndana na koju mi dođemo da sednemo, kad sedješ ispred tih vrata u tom hodniku, to izgleda kao tu bi mogli da se snimaju filmovi verovatno iz ne znam kojih 50-ih ili što, ne, tad je bilo bolje, ne znam otkad. To deluje onako ko horor priča. I sada, kako su, gde nam je to zlatno doba, ajde, mene zanima da nađem neki nešto gde smo mi napredovali, gde smo sad krenuli, ne znam, ali kad gledaš, eto ti, vojska, policija, ajde, ova policija izgleda i malo doteranija, znaš, imam utisak da su na njih stavili pare, pa su se i obukli dobro i sredili, ali eto, hteo sam samo da ti prenesem taj utisak kad sam vidio tu grupu vojnika, stvarno jadno, žalosno. Ja mogu samo da ti kažem, marširala Vučićeva garda. Apropo te garde koju ti hoćeš, koju prizivaš. A dobro, mislim, starci iz komentara, sve si u pravu, sve je to, da kažemo, grozno, mislim, sve je to zapušteno, jednostavno,
Ne možeš ti da opremiš tog vojnika ako predsjednik opštine mora da vozi auto od 80 ili 100.000 evra. A ja ću vozi predsjednik, znaš, ko mora da vozi i zamjenik predsjednika i sekretar i razumeš kafe kurica, si živi, evi ga. Ti sad odeš recimo na neku opštinu i onda njihov službeni parking, oni bez 10 automobila nisu. Koliko to košta ti? Znači minimum pola miliona evra. Šta možda se uradi i puta 200 opština pa ti vidi? Samo tu. Razumeš? Šta će predsjednik opštine službeni automobil sa blinkerim? Evo, mislim da mi tako to objasni. I molim te samo da ne zaboravim, isto mi tu neka stvar koja je vezana ili nevezana. Juče gledam prekjuče neko od ovih stručnjaka ekonomskih kojih mi imamo jako mnogo, je rekao da ćemo, da oni računaju da ćemo mi na ovom EXPO, kako se zove, koji svi sad reklamiraju, da će Srbija, zahvaljujući ovalda turizmu ili ne znam čemu, da samo na tom EXPO zaradi milijardu dolara. Mi ćemo milijardu evra. Milijardu evra ćemo da zaradimo na tom EXPO. A onda, pazi, onda shvatiš da mi, da zvanično Srbija treba 14 milijardi da uloži za taj EXPO. To se sad priča. To će biti istorijsko pranje para i otimanje. Možeš da zamisliš od tih 14 milijardi, pa bar 10 će da ode, ako ne i više, ali ajde da kažemo 10 će da napuni džepove, možda 4, ali ne verujem ni toliko će da se stvarno potroši za nešto. I onda gledaj ti sada tu logiku, reci mi ti, pošto ja nisam neki ekonomista, nisam se time bavio, ali zamisli ti sada praviš biznis tako što ćeš da uložiš 14 milijardi, pa ćeš za 5 godina na tih 14 milijardi da zaradiš milijard. Koja je to matematika? Ajde sad ti uloži 14 milijardi, a da bi zaradio jednu za 5 godina. I to ako su ti uopšte te njihove priče i planovi tačni, ali mislim, ako stvarno se ostvari taj EXPO, ako ne odustanemo od toga, ja mislim da će taj EXPO da bude onako zadnji ekser koji ćemo da zakucamo u kovčeg naše ekonomije i da posle toga imamo ko Argentina da puknemo. Slušaj vamo. Ja vidim da je sada za onaj novi logo pošte platili su koliko milijuna i po evra. A ti ja... Dobro, ako je to istina. Pazi, pritom ništa posebno nisu uradili. A morat ćeš pisati da ti ja kad si me pitao da ti dam neki savjet za jednu mnogo jaču firmu, ali tako, kad smo učestvovali kao, ja tako kažemo, kao savjetnici šta može se promijeniti na toj slici, ali tako kad je rađen taj vizualne obličavanje jedne fine manifestacije, jedne mnogo jake firme, ja nisam dobio ništa. Hoću svojih 100.000 evra za ono što sam ti rekao kako da se promijenila slika. Prema tome, ako može bre ova da dobiješ te dve boje promenila, majku mu mogu, ali da je ja što sam tri boje promenio tamo, bar 100 soma. Dobro, pazi, evo ti ja, ti imaš čak, ajde da ne kažemo, nas dvojica se razumemo bar malo u taj, kako bi rekao, dizajn ovih web sajtova, malo. A opet obojica znamo ljude koji to rade profesionalno i koji su, evo znamo čoveka koji je u tom pravljanju web sajtova, da kažemo u vrhu ove naše države. I onda skoro je bilo, na primjer, kad dođe ministar na, ja mislim baš ovaj što je sad direktor pošte, on je pre toga bio ne znam čega ministar za neke zašta, i oni kad je došao za ministra, on prvo što je uradio, napravio je kao i obnovio nov sajt ministarstva. I to je, na primjer, koštalo ne znam koliko miliona evra. I ti sada shvatiš da bi naš prijatelj, koga mi obojica znamo, ili tako, koji radi to, pa to uradio brat bratu za 50.000, ladno, ako ne bi uradio i za 20. Jer ti kad odeš na taj website, ja i ti koji smo iskusni, tačno vidiš koliko ima dugma, kako idu, gde se, na koju stranu ide, koji su tu sve podaci, doveče, kako se na to uzimaju milioni, to je ogromno pitanje, ogromno pitanje. Meni je sada, na primjer, jedan čovjek za sajt koji sam ja napravio mi čovjek sajt, dobro, u redu, relativno amaterski, ali lepo izgleda, on mi je napravio ceo sajt sa registracijom i sve za 100 evra. Mali sajt.
ali hoću ti kažem na kako oni uspeju ovaj 2 miliona evra da potroše na pravljenje sajta, to je stvarno jedan fenomen, kao što ti kažeš, ovo pravljenje ovog loga je posao od, za dobrog dizajnera od jednog dana. Od jednog dana ti, ajde čak i previše jedan dan. Ovo je treba ti 15 sekundi, kaže, ovdje ćemo umjesto žute stavimo belu, odnosno belu, ovdje ide plava i ajde vidim kako ti izgleda, u super. Nemoj da me zezaš. Pa dobro, ja sam produžio na dan. Pazi, na dan, znači, ajde da uzmeš dan, ustao si pa razmišljao, pa gledao, ovo ono, znači, na dan 1,5 miliona evra. Pazi, to je ipak ovaka dobra dnevnica, tako bi rekao. Pazi, mi smo se, da ti kažem, mnogo više oko onog tvog plakata trudili, a nismo dobili ništa, bar ja nisam dobio ništa. Tako da mislim da je 100.000, pa ako je ovo dobilo 1,5 miliona za 15 minuta posla, ja mislim da je... Ovo, za ta dva dana koliko smo bitu razmišljali i mudrovali, razumeš, zaslužio sam barem šugavi 100.000 evra, šta je to za tu firmu tamo, to nije njima ništa, mislim, to je. Pa ne, realna je cena, ja moram da ti kažem, ali ovaj, to je tako, šta da ti kažem. Pa evo, skoro, i opet, sad sam negde pročito da je kilometar puta Ruma-Šabac, kada se, ovaj, ti si mi, ne znam da si mi ti poslao to ili nekao, da je kilometar autoputa Ruma-Šabac bio 2,5 puta skuplji nekog kilometar autoputa u Švajcarskoj kroz Alpe. Kroz Alpe. Znači, no, uradnije... Lakše graditi u Švajcarskoj. Šta imaš ono prednje, samo uzmeš i busiš pravo, kod je to neka nauka. Znači, šta je ovdje za običi se one njive... premostiti one silne prepreke, razumeš, te one kanale, imaš 2-3 kanala, tamo jačina protiče, razumeš, ovo ono, da treba napraviti jednu petlju, treba napraviti 2-3 ona nadvožnjaka, pazi, to je veliko umetnost. A ovo što Švajcarci, razumeš, to je glupost, uzmeš burgije i samo bušiš pravo, nikakva nauka to nije, šta? I meni i dalje nije jasno, ali ajde ti meni objašnji. Naprimjer, uzmimo da ti i ja dođemo na vlast, naprimjer, da nam se to desi. I onda nema autoputa između sada, ovaj, na primjer, između Valjeva i Šapca. I mi sad vidimo koliko to košta i onda to košta, na primjer, 50 miliona. I mi onda pozajmimo od Kine 50 miliona, a uzmemo Azerbejdžance da taj put naprave. I onda smo mi pozajmili pare, Azerbejdžanci su napravili put i sad mi se busamo u grudi, mi smo izgradili put Šabac, ovaj Valjevo. Kako smo ga izgradili? Tako što smo se uvalili u dugove, a od tog puta ništa nije uradili, nismo. Ništa. Došli su drugi, napravili ga i tako dalje. E sad, meni to nije jasno, pazi, u neka zlatna brozova vremena ti si imao Brčko-Banović i prugu koja je napravljena za 8 mjeseci. Imao si ove autoputeve da su sve naše firme radile, naše firme, i to ne naše ove od Veselinovića, nego države. I onda stvarno mi nije jasno koja je to matematika da se mi hvalimo svim tim putevima koje smo u stvari zadužili. To ti isto, to sad ti dođeš meni da kažeš, e, nisam loš, sad imam, na primjer, i pitam te kakav si financijski, pa kažeš, dobro sam, imam 30, na primjer, 1000 evra imam na računu, ali si ti te pare u stvari pre toga uzeo na cash kredit. I sad ti imaš 30.000 evra koji su uzeo na cash kredit i sad se ti svima hvališ, ne, imam ove pare. To ti isto i ovdje. Mi smo sve to napravili da naša deca i unuci otplaćaju ako budu mogli, a ako ne mogu, onda će da nam se oduzima zemlja vojvođanska najverovatnije. Dobro. Ja ne znam da li je to nekom jasno ili nije. Molim lepo, moraju da plate. Nema džabe ba to ni kod babe, a boga mi ni kod ovaj naprednjaka. Ni kod Kineza. Ni kod Kineza.